Pre svega će na repertuaru biti dela Baha, Beethovena, Schuberta, Chopina i za kraj će biti dela Brahmsa. I mislim da je to prijemčiv program za širi auditorijum. U principu, tako sam nekako i planirala. U Trsteniku sam nedavno imala solistički koncert. Želja mi je bila, pošto imam dugogodišnju saradnju sa kolegama iz Doma kulture Pirot, da i ovde držim, zato što imate izuzetan instrument. Mislim da je to vrlo lepo za nas pijaniste da iskoristimo. I verovatno će kasnije biti još nekoliko koncerata u nizu, ide leto, ali ćemo već nešto organizovati. Ono što mogu iskreno da naglasim, da sam veoma zadovoljna i velika mi je čast i zadovoljstvo što večeras nastupam pred pirotskom publikom, jer to nije prvi put, kao što sam rekla. Generalno ima edukovane publike, vole ljudi klasiku i to me posebno raduje. Sviđa mi se ideja vaših organizatora da to u kontinuitetu neguju, tako da apsolutno sve pohvale i podstrek za dalje. Mislim da imate izuzetne soliste i sve zaista još jednom pohvale, jer u današnje vreme organizovati koncert i sami znate koliko je vrlo teško, da postoji jedna ogromna volja, želja, a pre svega baviti se umetnošću, to nije, ne gledamo sve kroz novac pre svega, nego pre svega srcem i onako velikim zadovoljstvom. Svaki pijanista ima svoj pečat i ima svoju individualnost koju pokušava publici da verno prezentuje, da dočara ta dela, da opet budu bliska, naravno da ne izađemo iz okvira tradicionalnog, ali u principu doza slobode može, naravno u granicama dozvoljenog, postojati i mislim da je to danas jedna lepa, da kažem, i navika i praksa, da kažem, pijanista koji sve više iznose prosto svoja neka viđenja i meni se to zaista sviđa.